Dobar dan. U ovom videu predstavit ću još jednu novu obuku za koju smatram da je vrlo važna i da je potrebna svim ljudima, koja nije baš previše jedinstvena, može se na ovim temama raditi na razne druge načine, ali ovo je jedan od lakših načina zbog kojih verujem da će biti dostupno većem broju ljudi nego inače. I da će se više ljudi opredeljivati za nju. Mislim na ljude kojima neke druge tehnike možda nisu dostupne ili koji možda smatraju da je način pristupa ovim temama kroz neke druge tehnike teško. Radi se, kao što iz naslova vidite, o prošlim životima i to se dva aspekta im se prilazi. Jedan je rad na traumama koje nosimo iz prošlog života, na isciljivanju tih trauma. I to je energija koja je, ajde da kažem, poprilično nalik reiki energiji. Dakle, jedna inicijacija dobija se za to, za isciljivanje trauma iz prošlosti, a druga inicijacija koja se takođe dobija kao deo ove obuke zove se otklanjanje blokada iz prošlog života i ona je nešto drugačija. Njena je frekvencija malo viša. I ona je poslata kao posebna tehnika koju je dao vaznesenski učitelj Hilarion nama. Mada ne mogu reći da jedna od ove dve tehnike bi trebalo da se koristi samostalno. Po meni njih dve su savršeni spoj i zato mi dajemo ovo kao jednu obuku. Dakle, ne bih mogla da kažem da je poželjno ili da je dovoljno primenjivati samo isciljivanje trauma ili raditi samo na otklanjanju blokada. Te su dve stvari prožete jedna sa drugom i po meni jedini kvalitetan rad se može očekivati jedni kvalitetni rezultati ukoliko radimo i jednu i drugu metodu. U priručniku dobijete opis kako se zapravo te dve metode kombinuju, ali naravno ukoliko procenite da treba da radite samo jednu ili samo drugu i to možete, imate u potpunosti slobodu izbora nakon inicijacije. Zašto su prošli životi važni? Znaju svi oni koji veruju u prošle živote. Ja verujem da nema ljudi koji veruju da smo imali prošle živote, a da ne veruju da su važni. Mislim da možda postoje još uvek oni koji smatraju da je ovo naš jedan jedini život, da se duša inkarnira samo sad i nikad više, ali verujem da su takvi ljudi u manjini. Većina ljudi i te kako smatra, veruje, zna zapravo, mislim da je to na nivou znanja kod većine ljudi sada, da je ovo samo jedna u nizu naših inkarnacija, da smo se sigurno inkarnirali, pardon, i ranije, naročito svi mi, svi vi koji se bavite ovim temama i koji gledate ovakva videa. A kad znate da ste imali više prošlog života, onda sasvim sigurno znate da je važno šta se tada dešavalo. Na našem YouTube kanalu možete naći u nekim drugim videima detaljniju priču o tome. Ja sad nemam nameru da detaljno pričam o uticaju koji prošli životi imaju na ovaj sadašnji život, ali toplo preporučujem svima onima koji još tu imaju neke dileme, neke sumnje, neke nepoznanice, da poslušaju i naša druga videa i naravno potraže drugu literaturu, druge kanale i na YouTube-u recimo koji se isključivo time bave i da onda odaberu način kako će prošlim životima pristupiti. Dakle, smatram da je neodgovorno možda ili neozbiljno pokušavati da promenimo svoj sadašnji život, da iscelimo aspekte života koje treba isceliti, a da pritom zanemarujemo uticaj prošlog života. Prema tome, potpuno je izvesno da ja smatram da je rad na njima potreban, a koju ćete metodu odabrati, to ćete vi videti. Mi nudimo metodu koja je laka, ove vrste energetskih metoda poput reikija i nalik reikiju su suptilne metode i ne zahtevaju aktivno, previše bar ne aktivno učešće praktičara, prepušta se energiji da radi ono što je potrebno uraditi, vaše samo da izdvojite vreme, to obično bude 10 minuta, ne više od toga, i da na redovnoj
bazi tretirate same sebe, dakle pomažete sebi da se otklone sve blokade, sve nerazrešene traume, neprerađene koje se prenose iz života u život i u velikoj meri određuju naša sadašnja iskustva i to kako se osjećamo i kako živimo. Toliko od mene o ovoj metodi.